Ti, matori. Ti. Dođi vam. Dođi. Dobro, ajde. Ušmrkuješ pomalo, a? Inspektora... Nemoj da zajebavaš, gospodine inspektora! Vi čutite. A, dobro. Šmrčeš, kaže. Da, peglam, ono, brmozepan. Od kad? Prije 2-3 dana... Pre 2 dana. Ovaj prah je pronađen u tvom džepu. Šta, kao, kokain, ekstazi, heroin, LSD, marihuanu. Pitam za koku. Ma, kakve veze ima koji? Nije sve. Šta je neka razlika, šta? Kokain, stari. Skupa droga. Droga za gospodu i biznismene. Šmrčeš li ili prodaješ? A, pa da, ne znate, dobro, jest. I svi su, niko nije ništa probao, ubismo se od alkohola, raspadamo se od droge, duvaju lepak, onako, ne znaš šta... Od koga si je dobio? Kupiš ekstra na ulici za 500 dinara, nema veze, niko nije ništa probao. Čuti tamo, sram te bilo. Nervi propali. Ponašanje nekontrolisano. Odjedan put počne da se dere i da vređa. I sad sam ja nasilan, šta treba da me ubiju kod psa na ulici? Pa šta sam vam rekao? Srbi to hoće, važno ti me sam, jesi droga, jel se biješ, jel kradeš struju, jer piješ deci krv. Pa kako da ne? Jel postoji problem? Vodite i njega. U pritvor. U buvaru s njim! Važi. To sad sedi neki debil tamo i onako iživljava se i misli da me maltretira i kinji i tako leči neke svoje komplekse. Bednik je na krpa.